Veliki pozdrav, bratići moji, dobrodošli u novi video na kanalu. Danas smo ovdje na Oldburgu i pecat ćemo brim. Proradio novi spot ovdje na Oldu, 5142, sektor je G5, tako da znači pecat ćemo odavde na plovak. Uglavnom, pre nego što počnemo, braći moji, obavezno lupite po lajku, znači ajmo nekih 120 lajkova na ovom videu, ja mislim da mi to možemo lagano. I naravno, ako možete, zapratite Instagram rekinsor.rr sa dvojera na kraju, znači follow rekinsor na novom Instagram profilu, da izbustamo taj profil malo, pošto stari ne koristim. Uglavnom, to je to. Ajmo da vidimo šta ćemo koristiti. Koristit ćemo, znači, 3 teleskopik štapa sa slider float rigom. Glavni line je fluorocarbon, 9,4 kg. Simons Magic Silver plovak, znači to je novi plovak koji sam uzeo, brutalna, mnogo mi se sviđa. Berserk Hooks Rage Series, znači ovo su najskuplje udice i također mi se mnogo sviđaju. I Pea Porridge, znači to je ta kombinacija. Također pecat ćemo, znači, na 1,35 m dubine, to je nekih 13 metara klip, ja bih rekao. I bacit ćemo, znači, odavde ka onom drvetu tu. I to je to otprilike, evo ga, već 6 sati, tako da možemo da krenemo. Znači, bacamo jedan štap, ovo bi trebalo da bude to. Idemo dalje, znači u drugom štapu je isto to, isti plovak, isto sve, 1,35 m, bacamo znači tu. Trebalo bi malo jače, pošto je ovo lakši plovak. Okej. I kupio sam treći štap, u pitanju je Blade Master 800, znači ovo je najbolji plovak štap, odnosno teleskopik štap. I dobijamo 3 pojena na fix line i 3 pojena na slider rig, tako da je to brutalno. 17 kila vadi, isto 2 do 18 grama, 8 metara. Inače, ovo je brutalan štap za neke malo manje ribe, ne baš za šarane. Za ove ribe koje nisu toliko opasne. Gledajte kako su lepi plovci. Znači, ja mislim da lepše plovke niste vidjeli u životu. Ok, ajmo da bacimo malo brim miksa. Znači, idemo brim mix. Evo ga ovde. To je to. Znači, ajmo da vidimo šta je. Samo sekund, izvinjavam se. Nešto mi laguje, da li je do interneta ili šta je, ne znam. Znači, 13 metara klip. Mislim da je čak i više, ajde se primaknemo. 14, znači 14. Da, da, 14. Ajmo ovako da bacimo. Da, jedno desetak, 15 grudvi. Ja volim na vreme da pohranim. Op, evo ga, desni štap je već otišao. Znači, moramo da budemo brzi na okidaču. Evo vidite, ovi plovci su lepi zato što kad izađu iz vode, onako se vidi onaj zeleni i ljubičasti deo. I definitivno jeste da im je manja ova ampula gore, ali baš su lepi. Tako da, nadam se da će ovo da bude uspješno. Znači, došli smo na vrijeme, tačno, nismo kasnili. Tako da, nadam se da će ovaj lov da bude uspješan. Znači, ja sam pecao već brima, tako da, ovdje imam neka dva šarana. To sam nešto se zezao dok sam gubio vrijeme, tako da idemo da ih izbrišemo čisto da imamo prazan inventory. Ali brutalno radi brim, znači vidite i sami, ovaj spot definitivno kida. Ajmo da vidimo šta imamo ovdje, evo ga nešto, evo bi trebalo da bude kilo. I evo ga, prvi brim od kilo, nek nam je sa srećom, braćo moja, kilo i 15 grama. To je to, ajmo ovako. Ajmo da vidimo šta imamo ovdje. Gledajte, znači plovci samo igraju. Evo ga, ajde vidimo, opa. Ovo, mislim da nema ni kilo. 700 i nešto. Mogući trofej da nam dođe, nikad nije isključeno. Evo ga je na srednjem štapu. Opa, ovaj lebrim. Uuu, da bar. Kilo i 800, idemo matori. Znači već imamo dva brima koja su preko kilo i jedan je 800 i nešto grama. Evo ga i ovde nešto. Opa, ode. Malo smo požurili. Ili zakasnili, zavisi. Ali su ovi plovci brutalni, znači jeste da su po 50 silvera, ali ne želim, brate, znači kad je ovako dobar plovak, onda stvarno, uživanje je peciti. Vidiš, znači on ga uzme i vrati ga, tako da treba da sačekamo da krene još jednom. Ajde vidimo, znači mora lepo da ga uzme, znači onako da plovak krene da pada. Ajmo da vidimo. Evo ga, to je to.
Znači, to je taj rad. 642. Znači, aktivnost je odlična, samo nam trebaju veći komadi. Vidite, znači još nije uzao. E, sad je uzao. To je to. Ovo je lepa riba. Opa, kilo i 300. Idemo, matori. Beživamo. To je to. Evo ga ovdje. Neće, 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 još, neće, još. Znači, sve dok ne padne ništa. Vidite kako se lijepo vide plovci, brutalno. Opa! Evo ga još jedan. Kilo i 500, može. Idemo dalje. Evo je. Opa, još jedna lepa. Kilo i 500. Idemo, matori. Ajmo da idemo ovdje. Evo ga i ovdje. Neće, neće, neće. Ovo je lepa, ovo je lepa. Idemo, kilo i 200. Ajmo da povučemo ovom plovak. Eto, eto. Evo je, op, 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 dobra. Kilo i 400, moramo brzo, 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 dok nije drugi. Dok nije drugi. Ajmo da spustimo štap. Ovaj kamen me tu nervira. Ali šta se radi? Igri u kolo, braćo. Igri u kolo. Ajmo da imamo koji će sad. I evo ga ovaj ovdje. Opa, lep rim. Lep rim, kilo i 200. Kilo i 300. Uuu, da par. Boga mi, ja vadim barabar s ovima što peciju na bottom. Ovo nisam očekivao. Ovo nisam očekivao, braću moja. Au, levi, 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 levi. Levi u akciji, levi u akciji. Ajmo da vidimo. Ajmo, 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 spusti ga dole, idemo bre. Evo, kreću veliki komadi, braću moja, kilo i 400 i Rekinsor dominira. Dominira u chatu sa svojim teleskopima i idemo da imamo ovdje šta je u pitanju. Ovdje ga nešto dira. Evo ga, evo ga, evo ga, evo ga. Opa, ma zakačio sam te. Nema ti beganja, druže. Nema ti beganja, kilo i 500 brim. Ekstra. Idemo dalje. Znači, upravo je sad bio restart. Op, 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 op. Vratio se, vratio se, vratio se. Da li smo mi krivi sad? Ne znam, sad ćemo da vidimo. Idemo dalje. Dobro, ne možete sad svakog brima da izvedite. Znači, morate da imate mnogo više da se trudite i mnogo više skila za pecanje na plovak nego na bottom. Na bottom samo zabaciš i čekaš da se riba sama zakači. Dok na plovak moraš ti da je zakačiš. Što je po meni daleko zanimljivije, ali i teže. Evo ga, opa! Lepa riba, lepa riba, lepa. Do sad možda i najbolja. 2,600. Idemo bre. Idemo bre, rešavaj brimove. Evo ga, opa. Uuu, ozbiljan brim. Ozbiljan brim. 2 kilo. Dobre. Dobre. Evo ga, evo ga, evo ga, op, op, op. A ovdje me zeznuo me. Prvo je podigo je, pa je vratio. Znači, požurio sam. Reki ubio brim. Pa naravno, braću moje, šta očekujete vi drugo od Rekija? Znači, to je sasvim očekivano. Ajde, vidimo šta je ovo. 600 grama, ma beži, bre. Ma, bježi tamo. Idemo dalje, idemo dalje. Evo, ovako je najgore. Kad rade sva tri štapa, onda ne znam koji da uzmem. Evo ga, vidite, znači, ovaj sam... ovaj je dobar. Opa, kilo i 200. Idemo, matori, ajde uzmemo ovaj štap ovdje. Jer sam vidio da je nešto tu udara, ali morat ćemo ipak da uzmemo ovaj štap. Ja uzmem levi, desni onako. Opa, evo je. Evo je, braću moje, ovo je dobra. Ovo ima kilo. Tačno kilo, znao sam. Kakvo ubijanje, braću moja, kakvo ubijanje brima. Ajmo da uzmemo štap, idemo, opa, evo je, dobar brim, 2 i 100,
Au, kakvo ubistvo, sine. Op, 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 op. Još jedan Librim. Kilo i 100. Gledajte šta se radi. Gledajte šta se radi, braću moja. Gledajte kako je ovo kidanje. Na plovak, brat. Mislim da su razlog tome ovi ultra plovci od 50 silvera. Znači da nisu ovi plovci. Mislim da ne bi bilo ovako vađenje. Mislim da su samo plovci razlog tome. Evo ga. Opa! Dobar brim, dobar brim. Opa! U naručje kod Rekija. U naručje. Idemo ovde. Dalje, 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 dalje. Evo ga. Ovo je do sad najveći. Nije, 2400. Opa! Idemo dalje, idemo dalje. Ovde moramo da vidimo šta se dešava. Ovde mi deluje kao da je ozbiljan brim. Ali ne znamo dok ne izvadimo. Evo ga. Pa lep je, lep je. Može da se kaže da je dobar. Kilo i 600. Au, kakvo uništavanje, braću moja. 5 sati ujutro, znači još neki 2-3 sata možemo da uništavamo brim. Imamo 25 minuta, 25 riba. Ok, braću moja, i ovo je posljednja riba za danas. Uhvatili smo, znači, 29 komada. Ajmo da vidimo šta imamo ovde. Op, ode. Znači, nije nam se dalo. Šta sam sad uradio, brate? What the fuck? Ok. Idemo sad da vidimo koliko smo silvera zaradili. Znači, pecali smo nekih pola sata i sad ćemo da vidimo koliko smo para zaradili. Ok, braću moje, evo nas u kafeu. Sad ćemo da vidimo koliko smo para zaradili. Mislim da nemamo ništa ovde da prodamo svakako, tako da idemo u fish market. Znači, 160 silvera za 30 minuta, mislim da je to ok, na plovak, vi ćete na botu uzmete još više, tako da eto, to je to. Ja se nadam da vam se ovaj video svidio i eto, da sam možda nekog zainteresovao da počne da peca malo na plovak, tako da eto, to je to. Hvala vam što ste gledali, naravno subscribeite se ako ste novi, uključite zvonce za sve notifikacije i to je to, a mi se vidimo u nekom sledećem videu. Ćao!